prvo ćemo 10 grama želatina potopiti sa 6 kašika hladne vode. Promešamo i ostavimo da stoji. Dve kakao kore stavili smo u dve tacne. Jednu smo stavili u dublju tacnu i stavili smo ispod foliju. Obe kore premazat ćemo mlekom. U jednu veću posudu stavljamo 300 g kisele pavlake. Dodajemo 100 g meda. I sve zajedno promešamo. Zatim dodajemo 500 ml zaslađene slatke pavlake. Opet sve zajedno mešamo. Slatku pavlaku u ovom slučaju ne mutimo, jer nećemo da dobijemo muku šlaga, nego fini mlečni krem. On ovako na kraju treba da vam izgleda. U jednu posudu sipamo vrelu vodu. Zatim stavimo nabubreli želatin i ostavimo malo da odstoji da krene da se otapa. Kada želatin postane ovako providan i bez kristala, otopio se. Sada ćemo od ovog dela da uzmemo dve kašike, stavimo u želatin i promešamo. Kada promešamo, sve istresamo u ovaj prvi deo. I sad sve zajedno mešamo. Pošto smo promešali, ostavljamo da stoji 10-15 minuta, pa ćemo filovati kore. Dok smo čekali da nam filo stoji, prebacili smo koru zajedno sa folijom u kalup, a sve to možete da uradite i u plehu. Sada ćemo ceo ovaj fil istresti. Na fil stavljamo drugu koru. I ove ivice folije preklapamo. Kolač nam je gotov, ostao je još dobro da se ohladi, a najbolje ga je ostaviti u frižideru preko noći. Ohlađen kolač izvadite iz folije.